Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas Leta priprema fantastičan sir, onako malo pikantniji, verujte, za predjelo uz pečenje, uz, kada vam dođu gosti, jako je neobičan. Kako da vam kažem, lep je kada se onako i vidi, i vizualno je lep, a i ukusan, ali je malo pikantniji i kako da vam kažem, jako je jako ukusan. E sad, ko voli pikantnije, evo pogledajte šta, kako ga Leta priprema, ostajte sa mnom do kraja pa vidite. I naravno, sve vreme dok pratite šta Leta radi, a vi se poštovani moji, vašoj Letić, dajte jedan lajkić, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno i krećemo odmah sa radom. Ja sam riglicu, evo, upravo sada uključila. Evo je. I u ovu šerpicu dodajem liter mlijeka. Tako. Zatim, jednu kašičicu i po soli. Da nam sir ne bude neslan. Možete i više, ali ja eto, uvek tako dodam da nije onako slan, pošto je pikantno, baš onako pikant, ali verujte, toliko je ukusan da ja vama ne mogu rečima opisati. E, neka ga mleko, neka se skuva. I kao što rekao, dok se mleko kuva, evo ja ovde imam 3 komada jaja, onako fina, lepa, žuta, domaća, i njih ću sada malo, ne malo, nego dobro umutiti. Dodat ću 200 grama jogurta, onog malo gušćeg. Eto, čisto da znate. Evo, polako. Čujete i mleko, ja se nadam da se čuje. E sada ću sa ove strane, lakše mi je desnom rukom, da pokupimo sve. Ju, vidite mene, ju. Sada ćemo sjediniti jogurt i jaja. Smesu sada ovu, opa, krećemo, znači dodajemo. Sve je lepo, eto tako, i mešamo. Mešamo s tim što ćemo smanjiti malo sada između petice i četvorke i ovako pustiti nekih 3 do 4 minuta. Evo ga, samo da vidite. E, sada samo da pripremim još nešto što mi je potrebno, pa se vidimo. I evo, sir sam sklonila sa ringle. Ovde ima, sad ću vam reći, onaj šareni biber, za pola manje, na vrh male kašičice, malo vlašca i malo bosiljka. To malo, sve ukupno, sad ovako kada sjedinimo, vam je jedna kašičica, ovako, dobro, onako, puna kafena kašičica, i naravno, tucana ljuta paprika, evo vidjet ćete i sami koliko, ovo nije puna, znači i jedna dobra kašičica, mala, tucane ljute paprike. To je takav sir da ja vama ne mogu rečima opisati. E, sada sklanjam ovo sve da nam ne bi smetalo, naravno. I ja sam ovdje pripremila staklenu činiju
Zatim cediljku malo veću, bit će mi i evo, kao što vidite, malo ću sa strane skloniti sir. Pripremila sam staklenu činiju, cediljku, stavila sterilnu gazu, naravno, kupljenu, kupila sam. Možete da kupite, ja sam do apoteke trkla i kupila tamo. I sada ovako, uzimamo i sav ovaj, samo da povučem da vi možete lepo da vidite. Tako, pa onda malo ruke pre toga dobro operite i sada sipamo sa ovaj sir, da kažem, još se nije, a ima sa strane, malo je ostalo, ali dobro, ništa strašno, to malo, ništa strašno. I sada uzmemo lepo kašiku, evo ovako. Dobro, onako dobro, dobro da istiskamo koliko mi možemo rukom, normalno. E, sada uzimam ovako gazu, kao bake ranije kada su sirile sir. Evo ovako. I naravno, dobro, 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 ovako stegnuti, evo ga. On sada izgleda ovako i dajte mi sada samo sekund da pripremim, da isipem ovu vodu i tu sam ja, ništa ne brinite. O Bože, što me milo, što i vi možete da vidite. Ovo fantastično spremanje. I evo, drage moje ženice, znači bilo mi je bukvalno samo da se okrenem da pripremim plastiku koja je isput davno izbušena. I stavila sam tanjirče, evo ga sir, lepo fino. I sada stavimo lepo u ovu plastiku. Vi možete to da vidite kako treba. Onda slobodno ovako malo rukom, zapravo dlanom. Dobro, dobro. Ovako pritisnemo, dobro da pritisnemo, da se stisne onako kako treba. Tako. Da se ipak napravi neki oblik. Mnogo je lep kad se seče uz ovo predjelo. Verujte mi, fantastičan je. Nemam razloga sada tek samo da pričam reda radi. Pa i neću da lažem, to je greh. A, to tako. E, nema ni potrebe za tim. I sada, naravno, to je samo liter mlijeka, ali tu kada se seče ima, verujte, za dva tanjera kada pripremate predjelo. To znam jer sam koristila. E sada, neku flašu, nešto teško, lepo, fino, preko ovako ovog fantastičnog sira i ostavimo ga tako nekih 2 do 3 sata da se dobro iscedi jer on ispod ima ove rupice, gaza je tu. I verujte, imat ćete fantastičan, pikantni sir, to vam leta obeća. I evo, poštovani moji, sir je stajao tačno 2 sata. Znači, čekala sam samo malo da se ohladi, onda sam ga malo, ne malo, nego je otišao pravac u frižider. I znači, nije stajao celu noć, ali sasvim dovoljno da vidite vi tu lepotu. Sečem i pokazat ću vam. Znači, evo, sklanjam ruku da vidite vi. Pogledajte. Gledajte vi kako je on lepo. Pogledajte vi on kakav je. Stvarno jedna lepota od ovog sira. Fantastično je stvarno. Ako želite, napravite, nećete se pokajati, u to sam sigurna. Evo još jednom da vidite pečenice. Znači, milina jedna. Ukusan je preukusan.
Samo ako napravite, možete da znate kakav je sir, poštovani moji. Eto, toliko od mene. Ako želite, vi zapratite kanal Letina kuhinja, zaletić jedan lajkić za ovaj prelepi sir, ali zaista. Samo malo da podignem da vi možete da vidite. Eto, pogledajte, evo i malo dozdo. Stvarno je, i izdošan je, mogu vam reći, jeste liter mleka, ali je fantastičan. Ako želite, vi napravite sa dva, sa tri i dobit ćete neverovatno lep sir. I kogod dođu goste, reći će, Bože, kakav je ovo sir, ko je pravio ovo, verujte, tako su isto i meni moji gosti pričali. Eto, toliko od mene. Dragi moje ženice, dragi moje kraljice, lavice, dragi moji pratioci, hvala vam na ukazanom poverenju. Ako želite, pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. I eto, što drugo da vam kažem, do nekog sledećeg viđenja, Leta vas sve ljubi da pukne i želim vam kao i uvek svako dobro i puno zdravlja. Ćao!